ekskluzivni. To je moja nova lična mašina. I ovo je moj omiljeni BMW. Tačka. Neće se složiti oni što ne znaju da voze. Jer za stazu je keramika popuna propast. Jedina dva ludaka koji ima M2 u Srbiji. Napravićem BMW M2 klub. Samo na dvojica. Ja verujem da već sad znate gde se nalazim, a za one koji ne znaju, nalazim se na Navaku. Dakle, na stazi Navak. Danas sam ovde zbog eventa koji je organizovao Heineken 0.0. Dakle, Heineken koji je bezalkoholan, ali imaću priliku da se na ovoj stazi ovde provozam u jednom jako posebnom autu. Dakle, u Ferrariju 296 GTB i prolazi me Mladen Halvirović lično. Tako da, ne znam da li sam trebao što da pravim uvod za ovako nešto, jer ćete vidjeti uskoro kako to izgleda na stazi. Evo je ta ljuta mašina. Dakle, Ferrari 296 GTB Fiorano. E sad, ovo Fiorano znači da je ovo još više race, odnosno track pack, zato ima ove karbonske dole nastavke, lipove, tako isto i pozadi. Za one koji ne znaju, ovo ovde zverka ima čak 830 konja. Ovo auto je full zadnji pogon i ono što je također interesantno reći da je ovo zapravo Ferrari sa V6 motorom plus struja. Dakle, V6 plus struja jednako 830 konja i ukupno samo, kažem samo, 1470 kg, jer je svega oko 100 kg teži od Huracana koji znate sami da nije struja. Mislim da ona 402 metra ide negde između 9.9 i 10.3, što znači da je prilično brz, da je čak u nekim snimcima testovima brži od Lamborghini Revuelta, koji je, ja mislim, dosta skuplje od ovog auta. Ono što je također interesantno je da meni, vizualno, ovaj auto bolje izgleda nego Ferrari SF90, koji je dosta skuplje. E sad, SF90 je totalno neka druga zver, dosta jači auto, ali meni ovo je nekako onako, auto kakav pravi Ferrari treba da bude, odnosno kako treba da izgleda. Ovde je interesantno, znači ovi ovde usisi, rupe. Mnogi kažu da je dosta mekši od Lamborghinija, da je izgubio od Lamborghinija u dizajnu, ali ja mislim da nije jer uživo izgleda stvarno wow. Evo pozadi taj šestak i struja. Ovi ovde narandžasti kablovi znači da je u pitanju verovatno struja, ali ja nemam problem s tim pošto ovo izgleda majestralno, a znam da se i vozi tako. Odnosno vidjet ćemo to. Tako da na meni je sad samo da sedem u njega, vežem pojaseve i da vidim kako ovo leti po stazi. I da, jedna stvar koju sam zaboravio kažem, a to je cena, odnosno vrednost ovog auta, a ona je oko 450.000 evra. To nije malo, ali mislim da je ovo trenutno jedan od najboljih automobila na svetu, tako da sve to mora da ima svoju cenu. Da li znate da sam našao još jedan auto u našim oglasima ko mi vraća na kilometraž? Audi S5 koji je prešao 198.000 km 2020. A onda mu je naglo pala kilometraža na svega 108.000, dakle neko je vratio za 100.000 km. Pitaj Boga koliko je prešao sad, do sad, a sad je već na oglasu i progresi. To me baš onako smare, to baš ne podržam. Auto imaju neke oštećenje napred od 360.000 dinara do 600.000 dinara, što znači nekde 3.500 dinara do 5.000. Što nije strašno, to se svakome može desiti, popravi se i to je okej. Ali ovo sa vraćanjem kilometražem je stvarno onako baš bez veze i baš to ne podržam. Tako da nemojte dozvoliti da vas neko prevari na ovim domaćim oglasima i na stranim, iskoristite promo kod PH i ostvarit ćete čak 30% popusta prilikom provere polovnjaka. Proverite da li je auto bio lupan, kraden, da li mu je vraćena kilometraža i da li je bio aksidan. M2 je bolji po svemu, lepše se vozi, okretniji je, brži je, sve. Naravno za one koji znaju da voze, one koji ne znaju da voze, njima je M4, X-Drive i dalje pojam života. Ali da mi se provozam ovim našim čudom. Dakle, 296 GTB, Assetto Fiorano. Assetto Fiorano ti uvek verzija za stazu, koja je od Ferrari plus 100, pa i sad ima ekstremni od toga pista ili specijali i tako dalje. Kao GT3 recimo kod Porsche. Misliš što ovaj auto na ringu ima 654, tako da je kao GT3 RS. Da li stvarno mislim da je auto bolje od ovdje da se vozi ovdje ne može, mislim stvarno ono od majke mi svaka čast. Ovdje sad čekam malo od gasa, malo nastavi, malo poskočimo preko brode, nema veze. Stvarno ono da gledamo.
kočiš to bolje, ali ne možeš da prekideš da više. Možeš kad se završi krivina, to je sad. Ekskluzivni, sneak preview. Jel da? Sneak peek, gledaj ga. To je moja nova lična mašina. Video sam to negde. Prešao sam da igram za drugu ekipu, tako. Još je rano da te pitam kao, znaš, šta je bolje. Jer prepostavljam skroz drugačija priča. Zavisi šta čemu služi, nije sve za istu namenu. E sad, za one koji ne znaju ko je ovo auto, a verno, svi znaju, tu je vlasnik da je objasnim. Znači, samo da, nije. Srećan vlasnik, da. Srećan vlasnik. Nema nas mnogo ludaka koji smo kupili M2, ti i ja, jel tako? Pa, da. Ja se nadam da, da nismo pogrešili. Ti mi kažeš da nisam. Apsolutno nisi pogrešio. Ja se sa M3 i M4 družim jako dugo, od 2021. Kad sam ušao cijelo priča kao BMW instruktor, sve sam promenio, CSL sam imao, sad je skoro prodat. I ovo je moj omiljeni BMW. Tako, ko se neće složiti? Neće se složiti oni što ne znaju da voze. Oni koji ima ih zdravi potreba da bi preživjeli. Znači oni će reći ima daj. Jer auto je mnogo nervozan. Suštinski jako nervozan. Neće se složiti oni koji gledaju da kupe na kilo auto. A to što ti kad kupeš ovo, znaš i sam koliko košta, cena je blizu M4-ke, ti kažeš čekaj, pa ono je veće auto što ne kupiš veće. Meni ne treba veće auto, meni treba auto koje je bolje za vožnju. To je taj. To je to. To je taj. A daj mi kao ono sad kao ovaj vlasnik koji je daleko, koliko si prešao s njim? Mislim, sve što si prešao na stazi, verovatno. Da, tako da sigurno imaš... Prešao sam 7-8 hiljada, nisam prešao više. Pa dobro na vezu, pošteo si se na vozu. Pa daj mi glavne prednosti u odnosu na M4. Na M4 imaš osovine sa M4-ke, odnosno kompletno oslanjanje, imaš kočnice sa M4-ke, imaš brake-by-wire sistem sa M4-ke, što je jako važno, imaš menjar sa M4-ke, imaš motor sa M4-ke. Znači imaš sve što je bitno sa M4-ke, ali za manju cenu. Imaš auto koji je kraći. I samim tim što je kraći, mnogo se lakše rotira u krivini. U sporim krivinama mnogo brže skreneš, a u krivinima u kojima ti hoćeš da ideš po boku, možeš mnogo lakše to doradiš. Na volanu, na gasu, na kočnici, na čemu hoćeš. Sa M4-kom si mogao lako na gasu da odeš u neki drift, a na kočnici kad dosta malo duže nije tako lako bilo, sa njim možeš što hoćeš. Bukvalno što hoćeš. Sa novim gumama, sa polenim gumama, sve i onda je samim tim zabavan za vožnje. Sad, neće ljudima biti udoban, zato što ti kad voziš ovo po gradu, jao, kako ću, okej, okay, nauči pa vozi. Ako ne znaš, kupi nešto drugo. A gde možda naučimo? Vidi, kažu M240, to nema nikakve veze. Zašto ne? Ne znam ko je, ti si vozio, s kim si nego bio M340 sa 600 konja. Ja sam. Vidi, ako, odmah ti kažem, ko kaže da je to M, taj nema pojma o automobilima. To samo ima, ako piše M, i to je sve što ima od M-a. Jer, da bi bio M, kao što je ovaj tvoj ili moj, imaš ukrućenja šasije napred, ima 9 komada, pozadi imaš još 5. Onda, drugačiji je upravljački mehanizam na pravom M-u i na onome što je samo M nešto, je li tako? Jasne. Drugačije su kočnice. Mnogo bitna stvar. Menjač je potpuno drugačiji, on poreklo mi jeste ZDF i drugi. Da. Ali zapravo nije ista jedinica, nije ista mapa u menjaču. Znači ne možeš da od M240 ili M340 napraviš auto koji je isto ovo. Ne ako hoćeš da se voziš. Ako hoćeš samo pravo, to je u redu. Nasvire konja ima, ako hoćeš ima, i cepa. Upao sam par starih ljudi, znači dosta starih od mene i od tebe, koji voze M340, M540 i njima je glavna razlika u tome što auto malo manje troši, znači onako na dužim putima ne moraju se cimaju i što je dosta udobniji. Znaš, ono. Ja nisam siguran da su oni vozili pravi M od nove generacije, da ne mogu da kažu dosta udobniji. Vidi, ja sa M4-kom sam putovao ono Beograd, Modena, nazad, znači sve u istom danu, čak naprijed 2000 km. I to sve sa karbonskim sedištem unutra. Daj da im to, hoću da im ta sešta, da sam to rečio. Nisam ti rekao šta sve auto ima drugačije odnosno na one tvoje. Dakle, boja nije folija, nego je individual boja. Ima, pretpostavljam, PPF, pošto na stazi ima PPF, o boju, PPF, dakle, Black Glass je naš drugar, jel tako? Da. Ovo je M-Performance, znači skinuli ne i stavili drugi, ovo je M-Performance, dakle to mora kupiš odvojeno. Da, jasno. Dođe ti od BMW, da. Ali mora da ga montiraš kad dođe ovde. Točkuju se M-Performance, nisam držao na M4-ci, dakle napred je 20, ono što je kod te pozadi, pozadi je 21. Problem je naći gumu ovog profila, dakle ovako od niskog gumu nemaš baš, ne proizvode svi. Pitao sam te malo pre zašto si to uradio, zašto si stavljao veći. Dobijem gripa više, znači prednja guma je mnogo šira nego kod tebe. I dobijem samim tim više prijanja kad ulazim u krivinu. Kad dodajem gas, ova guma je dosta šira nego tvoja zadnja takođe. Na dodavanju gasa dobijem više prijanja. Auto mi je malo mirniji, malo je precizniji pokrenje. Nije to ogromna razlika. Da, jasno, ali razlika. Ali jeste malo. Auto ima M-Performance oslanjanje. Sad, ne znam, ne možeš vidjeti na telefonu. Vidi se tu crvene opruge i tako dalje. Sa štelovićom visinom. Dakle, dignemo ga dizelicu, naštelom visinu. Jasne. Ovaj auto je spušten koliko odgovara nama za stazu. Mogu bi još, ali realno
što ga više spuštaš, sve je manje zapravo dobar u vožnji, sve je manje dobar po krivinama, da ima granica jedna ispod koje neće da ide. Probali smo, znači. A reci mi, šta misliš o njegovoj fabričkoj visini? Znaš koja je visina kada je stigao fabrički, znači katastrofa. Ovde ti je recimo centimetar niži napred. Nije više, ni veća razlika. A znaš zašto je toliko više napred? A zato što mora se auto vozi u normalnim uslovima, da uđeš u garažu, da pređeš ivičnjak, da ga parkiraš, to pravljenje auto za svakodnevnu vožnju, ne za stazu. Pa ga ti onda doradi za stazu. E sad, sedišta si teo da vidiš. Ja ću uvek kupiti ova sedišta pre nego ona obična. Nekim ljudima koji imaju mnogo debele noge, njima smeta u sredini, meni ja nemam smeta. Debele noge, ali meni ne smeta. Meni malo problem prilikom stavljanja ja vozim vrske. Samo to. I ova sedišta meni su za moje telo udobna. U smislu putujem vrlo daleko i vozim puno kilometara. I ono što je bitno, za stazu su bolje nego. Ne, znači, za stazu su definitivno. Prethodna M4-ka koja je bila imala ona sedišta kao kod tebe i nije mi to odgovaralo. A čekaj, van staze hoćeš da kažeš da su ti ova sedišta bolja i dalje? Da, znači, da, apsolutno. Meni jesu. Dakle, to je pitanje ukupno. Svaka čak, čovjek Spartanac. Da, znači, to je, to je. Nema zezanja, nema zezanja. Ali ostalo sve fabrika, znači nema tu ništa. Ovo ovde je isto, da, karbonski. Da, to je isto M-Performance. Da. Kao je veći usis, ali realno u isti kanal. Veći izadan, nema tu neke razlike. Da. Ono što me nervira jeste ovo ovde. Ako vidiš na šta liči hladnjak, već moje odgomile vožnje u koloni, pa one ispred baci kamenčić i tako dalje, to je onako to sam malo. Ja komentarisao, baš mi čudno su ga tako uradili, ali tako vidim da i Porsche radi. Svi sa to rade, baš ali to samo znači da ćemo imati trošak neki u nekom trenutku, pre ili kasnije. Vidi, boja mi je mnogo bolja i sjajna. Ljudi ja kažu folija, nije folija, znači ovo je fabrika. Ja nisam imao hrabrosti da uzem mat auto, ali pazi koliko se bolje vidi, znači grba na haubi, ovo je krivo. E, zato znači, sam te linije zato se baš sam, dobro zato što kad vidiš ovo kako izgleda bok, ovaj, onda zapravo dobiješ pravi oblik. Pomenuo si da si ga duže nešto čekao, tako verovatno zbog te boje. Pa da, ali šta je problem? Problem što se pravi u Meksiku i onda se plaća carina. Među ostalog, u Meksiku fabrika radi samo dve individual boje. Da se pravi u Nemačkoj, mora bi preko 100 nijansi. Kad sam uzeo M4, ja sam uvijek birao individual boju, fire orange, ovamo, namo. Ali u Nemačkoj fabrika može, u Meksiku ne može, ima samo dve. Ima ona Brooklyn Grey isto mat i ima ova plava i to je to. Baš je ovo. I ja sam hteo da bude poseban auto jer neće ih biti puno, a hoću da se razlikujem. Koje beše ima ove boje? E sad da mi je... Portimao beše, tako? Portimao Blue Frozen, recimo da je tako. Recimo da je tako. Pokušam da nađem razlike, ti si uzao karbon interijer. Ja nisam, da, to ja nisam su sitnice. To je ono koje ja uzmem jer meni bilo lepo. Da, ali dobro izgleda. Manje ostaje, otec je definitivno. Na rati leasinga se ne vidi toliko koliko se meni vidi ovako, pošto kako plaćaš leasing. Ok, da li je 50 evra mesečno više ili manje na ovu cenu, stvarno ne vidim razliku. Kažem ti, opet, meni je bila iskreno sve što su bile i velika razlika u ceni i tad u tom trenutku mislim da je morao da ide karbonski krov. Možda grešim, ali mislim da je morao. Nije morao, to isto biraš. Misliš da nije bio u tom paketu? To je džirlo, to je fora, to ne služi ničem. To je samo da ti budeš srećan što imaš. Ja sam teo šiber. Zato što to je toliko mala razlika u težini da ti nemaš što da vidiš u vožnju. Znači, to je sve da se ti bolje osjećaš što si ti nešto potrošio pare. To je samo to. Jasno. A izduv? Jesi planirao da menjaš izduv? Ne, nisam. Imao sam na M4-ci onaj M-Performance, ovdje četirne cevke. Ne znam i kako bi to izgledalo. Izgledalo bi super, ali što se u tome što auto dođe ovakav, pa ti dođe izduv odvojeno, pa ga ti onda prepraviš. Ne može iz fabrike naručiti onako. Znači, moram da platim odvojeno, a kad ovaj skinem, ne znam šta da radim s njim. Da. Ja sam tu radio na M4-ci koju sam vozio, sam sa jedne M4-ke prebacivo na drugu, kada je došla nova, pa smo onda skidali branik, pa farbali, pa zato što mora da iseče branik, nema je to lepo rešeno. I onda sam odustao od toga, rekao sam, ok, novom auto ne moram. Zato što mnogo gradi cenu, znači, ja znam da je razlika nešto 13-14 hiljada evra. Da, jeste, znači, mnogo. Ne, ali stvarno svaka čast. Dobiješ malo bolje zvuk se malo razlikuje, ni da nije, ali za to malo i posle muka šta ću s njim i šta ću s ovim što sam skinuo negde stoji u garaži, stvarno ne znam. Predobar auto, vidim, što meni drago, znaš, kad sam vidio, ja sam njega poručio negde u martu, a mislim da tebi umeđu vremenu stigao ovaj, negdje sam vidio. Ovaj je stigao davno, ja sam u aprilu je bio već ovdje. I kad sam vidio, bio sam u pozonu, ok, čovjek je uzao, valjda nisam ja pogrešio. Znaš, kad ovdje sam malo potvrdu. Ne, ovo je moj omiljeni BMW, dakle, to je to, znači, dalje nema. Da li ima veći, brži, skuplji, ima, ali... Moram te pitam, da li te podsjeća na one starije BMW, E30, E36, po dizajnu? To je jedan od razloga zašto ga volim. Znači, nije otišao daleko i na kraju krava, na slici delo je ružnije, moram priznati, nego što je uživo. Uživo je mnogo lepše.
uživo je širi i moćniji, ceo neko izgleda baš dosta. Apsolutno, svaka ova linija, svaki pregib se uživo zaista lepo i na slici to ne može. Ja dok sam gledao na slici bio sam u dilemi isto, šta da radim, da li da uzmem, da li da ne uzmem, šta ću. Ajde reko, pošto moram da imam zbog šerenila u programu koji radimo, onda moram da imam. Ali ja vidiš u programu, vidiš tamo iza šta je novo došlo, AMG GT63, to je moja nova beba, igram za još jedan tim, je li tako? Znači, sad si na pozemici. Sad je Real Madrid. Nije samo Manchester, nego igramo i Real Madrid. Ja moram samo te vratim na seku novo, vidi. Možemo da dogovaramo neku vožnju, da ja dođem na časove, da ja mogu da ga vozim do granice. Mora da naučiš, naravno. Kako da imaš takav auto, ne znaš, normalno. Kako da se prijemiš, šta, gde, kako? Navakov sajt, tamo sve ti piše. Ali ti ćeš mene zvati pa ću ti joj reći. Može. Trenizi već postoje, boga mi, ovo četvrtu godinu. Šta je poenta? Nije poenta, mi naučimo nekoga da dođe i kažemo ok, sad ćeš da voziš najbrže što možeš. Ne. Nego da te naučim kako da kontrolišeš auto i da budeš to što radiš 100% sigurno da si radi tačno kako treba. Odnosno, da ideš do svoje granice. Njegova granica uvijek dalje od tebe. Da, do svoje granice dođeš i da znaš šta je. Pa onda ako imaš dovoljno pare, dovoljno truda, hoćeš da uložiš, onda idemo i preko granice. Radi se drift trening za njemu, radi se svašta. Savršen auto za to što radimo, je apsolutno savršen auto. Onda se čujemo za to i to neću preskočiti. Ali to je jedno 2 sata danas, pa onda 2, 3, 4, 5, 6 dana, opet dođeš jedno sat, dva. Pa, zato što ljudi dođu i kažu, aj platim ceo dan. Može, ali nema tog čoveka koji je skoncentrisan ceo dan, znači umreće. Ne pamtiš više ništa, samo se voziš u krug. Jasno, ništa. Eto, čuli ste koga zanima performans vožnje, mene zanima, tako da ja ću te... Ali možda dođeš da radiš to i na Mercedesu, a možda dođeš da radiš i na Ferrari. Ja sam danas obučen kao Ferrari instruktor, tako jer danas nam je na Heinekenu, tako, tako Ferrari se vozi. I to su sve automobile koje ovdje služe za isto jedan na jedan trening. Malo pre me provozao u Ferrariju, ne mogu da kažem provoze jer ono nije bila vožnja, ona je bio šok, jedan let, bukvalno let po stazi, ne stvarno, znači stvarno svaki čas vidio, očekivao sam da si profesionalac, ono, na najvišem nivou, očekivao sam da je auto jedan od najboljih na svetu, ali vidi ono kako si... To je sve škola, to je sve, ideš negde, te nađeš nekog ko zna više od tebe, te nauči. Ne probaš sam, nego naučite. Pa jedan po jedan, pa polako, pa godine, pare i na kraju nešto ipak znaš. Ali ovo je sad omiljena stvar, ja ovo obožavam. Znači ovaj auto, zaljubljen sam u njega i u regionu nema nigde AMG treninga. I mi onako otvaramo prvi put AMG treninge, baš sam najjači što trenutno ima. Ok, ima ona pro verzija, to nisam mogao dobijem, iako sam pokušavao, nisu mogli da mi iskopaju. Moram te pitam odmah za dve stvari. Vizualno, da li ti je lepša ova generacija ili prethodna? Obzirom da ovo ima pozadje sešta. Meni je ovaj gospodski, onaj mi je sportski, ovaj mi je gospodski. Pošto ja vozim ovaj auto svaki dan, i na stazi naravno, ali vozim ga svaki dan, meni sve više vidi. Kaže, što ne staviš neku štraftu, sve. I propastit ću taj aristokratski stil koji on ima. Jasno, da. I to je Gran Turismo, to ti je kao da si kupi Aston Martin. Znači, to je cijela ideja. Prelep, iskreno, kad se pojavio, ja sam prvo onako bio malo skeptičan, kao od dvoseda su napravili karijeru. Ja smijem to da kažem. Kao i u karijeri, pozadnje ne možeš se sedne. Pozadnje to je muka, to je. Ali imaš ogroman gap. Dva velika kofera stavim još na putovanje sa dva velika kofera. A šta ćemo s tim što postoji 2.0? Da li to podržavaš ili ne? Mislim, čim si uz ovo pretpostavljam da ne podržavaš, ali... Uvek možeš da kupiš jeftinije. Ljudi, možeš da kupiš pravu stvar ili stvar koja liči na pravu stvar. Zavisi koliko imaš pare ili koliko si voljan da investiraš u to. Ja ne kupujem ovo jer imam puno para, nego jer radim sa tim. I onda svaki auto koji radi na stazi donosi neku lovu i onda to ja može da se izdrži tako. Inače, kad bi kupao svoje para, vjerojatno bi ovaj fiča, to što iza vrata bio pravi. Daj malo neke stvari koje su novina kod ovog odnosno na prošli, što meni su, na primjer, štopke pozadnje za zadnji deo jako dobar. Evo na vidu, vidi ovo. I kad preklopiš ovo, možeš biti ceo bicikl da utovoriš. To je novina. Ovo je već gdje tako nego... Ali upotrebljuje bukvalno svaki dan. Ja odem po decu na aerodrom, njihovi koferi, ajde, vozimo se. Stvarno ima mesta. Vidi, sve je novo odnosno na prethodno. Znači, apsolutno se upravljena sva četiri točka. Jeste on je težak, ali u krivinu skreće jako lepo. A ja sam odabrao da imam čelične košnice, ne keramiku, jer za stazu je keramika popuna propast. Zato što ako voziš ponekad po stazi, to je u redu. Ako je svaki dan na stazi, keramika propadne isto na Ferrariju, isto kao na Maseratiju, fabrične keramičke košnice, posebno 2.500 km staze, možda baciš i da kupiš nove. To ti je jedno 16 do 18.000 €. A to je ozbiljno. Za sličnu kilometražu imaš čelik koji će da zameniš sa 1/4 cene. Da li auto koči isto? Koči, u tome je sad cela fora. Svi novi automobili, BMW pogotovo, ali i on i Ferrari imaju brake-by-wire sistem. Što će reći, elektronska komanda pedala kočnice, što će reći, ti kad ti se umara kočnica, ti to ne znaš. On koči jače umjesto tebe. Da, on dozira zapravo. I ti imaš iste performanse, a on ti dodaje ono koliko ti treba. Tako da zapravo imaš auto koji je vrhunski. Vidi, ja auto nisam vozio, nisam zapravo, jedan put sam samo sedeo u njemu, ali ono što mi je s polja stvarno mi je ono grandio. Ako si sedi u starom, to je popolno druga priča. U starom imaš osjećaj da si skroz pozadije negdje auto ispred tebe, ima kilometar. Ovdje imaš osjećaj da si stvarno u sredini auta.
Znači, da, u toj meri posjećaju na karijeru. Ono, Turbo S, to ti je ovo nekakav pandan, što bih rekao. Samo što je praktičniji za svakodnevnu vožnju, nego Turbo S. I za putovanje, za šta god. Otvori. Tamo su neke moje stvari ostale, tako da ne zameri. Ne zameri. Sviđa mi se kombinacija. Pa da, vidi, baš džentlmenska kombinacija. Gospodska, pa ja ti kažem. Nema zezaj, ne stvarno. Viš ako lepa pločica u AMG na sedištu. Da, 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 jasno. Jasno, i pozadnji ima nešto mesto. Ima, ali što je skroz okej, obzirom kako je bilo prošle generacije. A ekrani, znam da ovaj nisi fan toga, ali ovi... Ovi su lepo rešeni, zato što su zaista odvojeni. Ja, ovo BMW što je radio sa spajanjem u jedan, malo je naporno. Znači, i kod njega kada prebaciš u one track mode, on ti isključi desni ekran da bi mogao se fokusiraš. Tako da to je još kompromis. Ali meni je okej, okay, zato što ovaj desni veliki ne gleda. Ozbiljna stvar, ne, stvarno. Vidim, sviđa mi se generalno spek, ovaj, cijela ta kombinacija što je ovo, što nije, znači što nije ovaj, ono kao u srebrnoj boji, što je siv, što je brown. Ja baš sam kupio sviđa... gospodski auto. Ne, baš i jeste, stvarno, ali ne možeš u tom outfitu njega. Znači, ne možeš pa, tebi Ferrari outfit. Da, mora se presvučen. Zato imam drugi outfit, evo vidiš, pošto jutro smo radili neke fotografije, stvarno, vidiš kako to izgleda, evo. Stvarno, vidi, Rafael Terbach ovde, molim. A, nema zezanje. Ne, stvarno, vidi, od svih automobila sad koje su ovde, M2 mi kao najinteresantniji, jer kao, znaš, kao jenga ja pa kao... Apsolutno, ali nisi pogrešio, apsolutno si pogrešio. Nadam se da nisam, Ferrari mi je stvarno ono, ozbiljna stvar, ali DD2, znači, više mi je uopšte interesantan pored ovog Mercedesa. Ovo mi je baš... Ne, stvarno, baš mislim da su napravili ozbiljan pomak. Ali više ako sam napravio kombinaciju za treninge, znači, na M2 možeš da počneš, da pređeš na nešto što je mnogo jače i mnogo zahtevnije za vožnje i na kraju završiš sa nečim što je... Popuni spektakl. Svaka čast. To si video i sam. Da, me stvarno ono nešto ono baš to nisam ranije doživio. Vidi, neću više da te ovde ovaj gnjavim. Ja mislim stvarno da treba. Ja sam čekao kad ćeš da mi se javiš kad si kupio M2, rekao daj da te sretnem negde, pa jedina dva ludaka koji imaju M2 u Srbiji. Ja mislim da je još uvek tako, nisam siguran da li ima treći. Ovaj. Mislim da ima sad jedan doduše vozi ga tako, mislim odnosno u dileru jedan. Aha, dobro. Eto vidiš. Ništa, dogovaramo se. Napravićemo BMW M2 klub, samo nas dvojica. Može. Mladene, šta ti kažem još jednom, hvala ti. Dogovaramo se, pa ajde da onda to na stazi malo probam da je malo naučiš. Dobro si došao.